para svima, danas ćemo raditi reakciju na Bakinu novu pjesmu Pariz. Na malo? Tako. Da ljudi ne misle da smo već gledali, kad nismo. 3, 4, sad. Ja, prošli put sam bio onako malo blag, ali ovaj put ne bi baš rekao. Da. Sad malo da upalimo kameru da nas vidite. Dobro. Da pođemo. Vidit ćemo. Ali znaš da dosta stvari sam prošao da bih došao tu gde sam. Stajali na crtu, a ja sam i si ne gledam. Il si s nama, il ti kurva mama. Gazimo ljude koji misle da prvo kešem snaga. Kada prodaš sve za nešto. Malo. Ovo moramo još jednom čuti samo, ajde. A ja sam i si ne gledam. Il si s nama, il ti kurva mama. Gazimo ljude koji misle da prvo kešem snaga. Kada prodaš sve za nešto malo para, okreneš leđa, šta ti ostaje dada. Kriminalne radnje zbog kojih se sada beži, jer si mislio da si pametan život četi ljudi beži. Sada smo tu, sada smo tu, sada smo tu. Da li si lud, da li si lud? Uzalud trud, gori YouTube, mnogo si glup. Sada smo tu, sada smo tu, nemaš ti kud. Otkad si pobego ti se trudiš da budeš na vrhu, ali padaš. Seljačina otišla u Pariz pa se nada da je sada ozbiljna glava. Sa sobom je poveo soku, ne bili ih odveo dalje od krize, ali sada hrani krave koje prave pare pa jedu u Parizu Parizer. Obratan prizor je to kada gledaš kako neko kao robo vlasnik živi. Rešio dade životinje kao na Animal Planetu, zajeti od snimi, ajde se smiri. Hoćeš da čerke da budu zvezde koje mi izmisli. Ne bi baš rekao zato što je svaka deblje nego prošla grizzly. Ljudi, ja sam njega sad došla u glavu. Ja sam mogo i slučajno goš nego. Ajde, 3, 4. Na Instagramu pališ live, plaći da ti daju like. Da si pička svako sad zna, možeš samo sad da daš blaj. Za završetak karijere oni sinja ti si odgovoran znaj. I šta god da pokušaš čita se završi, došla ti je kraj. Sada idi tamo, ali stani preno što te ja nagazim, ajde si ti manja. Odbrojak su ti stari, od ovoga pravi mani da sam dobro javi mami. Ja sam od dva mahena zato što sam nego ja. Da sam bio na tom mestu nosio bih konda. Ne bih se bi dao da to uredim 100% vremene. Znači, Bože. Prejaka pjesma, još ona rima. Ili si sa nama, ili ti je mama. Ili te kurva mama. Ili ti je kurva mama, brate, koja rima. Sjajno, spod, znači... Sprat za 5. A kako 5, brate, 100? 100. Da se menja kada idiota nema, ženi trebalo je 9 meseci da kejma. Hajde mi se svoje zdravljeni druže, da li misliš da je kogod ti vide bele fulje? Pored svoga reteta samo pričaš u dvorcu, ne bi bilo čudno voliš da primaš u bulju. Pričaš o dudlanju kurca dok pored tebe stoji tvoja čerka. Ali vaspitanje se vidi kad pričaš o Kiti, a ona se svaki put smeška. Ignoriše ljude što pokušavaju da me zaleđu. Krenuli na glavu najveću, ali na pesnicu naleđu. I ko da sam u kavezu, jer svi su preosetljivi. Proziva me kučka pa reci mi, zašto kada vratim plačetu? To mi nikad neće biti jasno, ali nije kasno da priznaš da si zasro, napadaš mi profit, zašto? Bude napadnito salo masno, al zapamti samo da se ne igraš sa gaznom. Pa zato ne tripuj se da si ćal, za tobom kao nema šale. Kučiš se zato što kučkice male si odve u Pariz i štale. Pričate kao da pušite kare i bolje razumem kad pričam i kale, a debilos ode u govna, a vi nesposobne niste ni znali. Od tvog glasa mnogo boli glava, zvučiš kao neka rava ili derbe. Viši glas od žene, više muda, ne od mene. Deki, praviš te ozbiljne pare, kupuješ se od meda, kola do mopeda. Ali ako si toliko pun, zašto nikada nisi deci platio logopeda? Ali pored toga što plaćaš te brojke, da reci ti meni sad kakav si čovek, jer nećeš da pomogneš kad neko te zove, to na ulicama grada viče ove. Aje bre, beži, ti ni ne znaš da govoriš. Pogledajte kakvi ste ovdati grobovi, nabedeni gastarbajterski snobovi. Kupite stvari, na trubu ste gotovi. Svakog zgodom ubacujete sve više pulja. Ne znam koja je od vas veća pulja. Svi misle da priča je prava, da super je slava, pa za malo plaši mene, mole neki zvuk. Izvim sam ja nešto radim, gde nadal? Čekajte, budi samo sekundu. Nešto radiš, čovječ. Ne vidim. Ne diraj ništa. Molim te, ne diraj ništa. Dobro, ja ću sam.
nama u ovom videu ćemo raditi reakciju na jednog kralja, bosanskog kralja. Ajde zato da Parcela 2A, drop, položite kanal na grob. Idete dole, ja radim na max. Pomozi Bože, treba vam spasi, jer ovo što ja radim nije za sve. Nikada površno, samo pun gas. Samo malo bode mi se pomiriš, a puta to je bolje nego da pataš na kolena, da gucaš kada ulite na bit, vidiš da je mnogo lud sam. Niko ne zna znati ko ste namrakali sutra. Kako niste vidjeli da ja krene gasi. Ne može ni tube da vas idiote spasi, kad skutu putom nikada ne mogu ja da mašim. Dođite da cenite na kućevima našim, ha. Vidi kako trpa redom, vodi konvertaciju bih vodio se kerom. Nima više pratit, časti ga je sterom. Nemaš da priča, ja sam tvojim svedo, sedom. Ceo na ceo, skini mi se skideš da si teo. Neo, Matrix izbegavam pičke, ali ne mogu tebe da izbegnem, ali da se sada izdignem moram. Za ovih dana sam glasan, to mi je strašan, noćna mora. Jaka je bora, što je vaš pas, od vas sam ja čovjek veći. Piši u kanal, ako se nije kreći. Jer sada smo tu, sada smo tu, sada smo tu. Da li si lud, da li si lud, uzalud trud. Gori YouTube, mnogo si glup. Sada smo tu, nemaš ti kud. Znači, moram reći, to je najbolja pjesma koju sam ikad čuo. Ali, sad, za brzo da uradimo još jednu reakciju na bosanskog kralja pjesma. Ja to sam htio uraditi već to, ali drugo, ali nisam htio. Nisam mogao zapravo. MC Carina. Znači, taj go je najbolji koji bitno izgledaju. Dijamant mu je nadimak, pravo ime Džeko. Na njega se svaki golman barem jednom opeku. Ljevica, desnica ili možda glava. Jedno što je sigurno i Edinova slava. Kao mladić znao sam svašta da nemam, ali sada tu kofere za češku spremam. Talenat za fudbal uočavaju šlave. Otac mi je rekao ništa nećeš dobiti džabe. Najbolji strijelac Bundeslige, to sam sada ja. Trofej u rukama moj lijepo izgleda znam. Pozite repku ostvarenje dječjega sna. Bosna je dobila mašinu, želim da svako to zna. Wolfsburg, Željo, City ili Roma. Momku sve jedno protivnike šalje doma. Iz groma, ne lopte Kalašnikov. Dobro znamo svi, od njeg bolji nema niko. Kola kidane, to nije normalno. Za državu i klub on uvijek igra lojalno. Ako si sudbini bosanski kraj, kapiten Bosne nebo je brani kao pravi zmaj. Kako momak kidane, to nije normalno. Za državu i klub on uvijek igra lojalno. Ako si sudbini bosanski kraj, kapiten Bosne nebo je brani kao pravi zmaj. Prelazak u Englesku zaustavlja moj rast, ali za fudbalu nikada ne gubim svoju strast. Gdje god ja da odem, tu je uvijek i medalja. Ostavljam te City, dosta ti je moga znanja. Prelaskom u Romu misle došao je kraj. Moja priča još ne gubi mladalački sjaj. Godine su prošle, ali klasa je bitna. Džaba svima njima, moja sila je elitna. Bosnu svoju milu uvijek je u srcu nosim. Plasman svjetsko prvenstvo njoj prvo donosi. Moje ime pamtiće i stari i mladi. Čast je bila biti kapiten svoje momčadi. Wolfsburg, Željo, City ili Roma. Momku sve jedno protivnike šalje doma. Iz groma, ne lopte Kalašnikov. Dobro znamo svi, od njeg bolji nema niko. Kako momak kidane, to nije normalno. Za državu i klub on uvijek igra lojalno. Prko si sudbini bosanski kraj, kapiten Bosne nebo je brani kao pravi zmaj. Kako momak kidane, to nije normalno. Za državu i klub on uvijek igra lojalno. Prko si sudbini bosanski kraj, kapiten Bosne nebo je brani kao pravi zmaj. Bila zmaja na kraju. Primijeti. To Još jednom. Sad još jedno. Još jednom pa ćete vi. Ne. Što je? Da ti stučem sada. Hajde snimit boks. Aj Bož da snimimo i boks. Ajde ljudi, vidimo se u sljedećoj epizodi, zapravo sljedeće epizode boksa.